to činilo i onda smo popričali o tome i ovaj ispod. I onda ustaneš za stolom i kažeš ne pravi se glupa. Nemoj da pričaš da se pravi glupa, zato što se ne pravi glupa, nego je pogrešno shvatila situaciju. Tišina! Ja imam pravo da budem glupa, na primer. Normalno. Ako sam ja pogrešno shvatila situaciju, ja to znači da sam ja glupa. To ne znači da sam ja pravim glupa, nego da sam glupa i kraj priče. Čoveče, ljudi su videli šta smo mi pričali, razumeš? Znači, ne mora se ponavlja ovde zarad ovih ljudi. Pa dobro, neka onda pričaju ljudi da se ja pravim glupa, da se ja pravim najem. Ona ne priča uopšte ovo suđenje i misli da sudija Mirjana treba da raspusti ovaj sud, a produkcija da odluči šta će dalje. Da li će nekoga kazniti zbog toga? Jer prosto ovo... Tebi je znači stalo dobro. Tišina, vodi raspravu oni. Neko priča o meni nešto, ti sediš i kažeš pa da to žene rade. A dobro znaš da se nisam pravila glupa, jer ja se ne bi naljutila da sam... Šta? A sad si sama sebi rekla, ja imam pravo da se pravi glupa. Gocao, raspravim se s njim, brate, ako vam se ide, idite. Ma ne ide se, bre, gde ne molite? Gledajte to sada, pa si to bez obrazluka. Ja imam pravo da budem glupa, ne da se pravim glupa. Imam pravo da budem glupa, ne da se pravim glupa. Sumeš ti? Ovdje su ljubav, Luna i Slobe kao na tacni. Pa je to ti njihov problem. Vi dostav šu i nešto krijete i nam razbila. A nije šušu. Šta da nam razbila? Nije šušu, brate. Evo, kaže, nećeš pred ovih ljudi. Kako, šta su drugi bude sramota? Pa šta? Ti između tebe i Čeksanista, to je njena stvar. Ljudi. Mi ćemo znati ili već volim se, zato ja neću da ljudi ovdje skupi. Ali oni imaju pravo da me iznosi. Zato što evo, neko ko nije u vaše veze, da sebi za pravo da komentarišu. Ja nikada Teodoru i Anđelo nisam komentarisala. Kako to veze je? Zato što ja nisam tu među njima, ne znam što se dešava. Kako nisi komentarisala da si komentarisala za treću sobu, bre? Nemoj da pričaš šta sam komentarisala. Za treću sobu, kako nisi komentarisala? Rekla si da su samo vas dve bile čiste, da oni nisu bile čiste. Nemoj da pričaš da nisi komentarisala. Kako je to veze s njihovom vezom? Pa ima, kako ima veze? Pa kakve veze s njihovom vezom? Komentarisala si je. Znači, vi ste svi, ja neću komentarišem. Ja mogu da komentarišem mene i Teodoru, ali njihovu vezu. Ali vidim šta radite drugima. To kako se njih dvoje ponašaju jedno prema drugom u vezi, nikad nisam komentarisala. Šta radim drugima? Drugi komentarišu, bre. Pa neka komentarišu, ja neću da komentarišem. Ne možete vi njima da komentarišem ničije veze, niti želim da neko komentariše moju. Ne možete vi njima da zabranite da oni komentarišu vas. Ne mogu, ali onda sam se na njega naljutila što nije ustao i rekao ne pravi se glupa, nego je mislila da je to tako, ispala je glupa. I nek sam ispala glupa, bolje da ispadnem glupa nego da se pravim glupa. Pa kažeš produkciji, ne dam ja da komentarišete vi moj privatan život, ja neću da komentarišete. Kažeš lepo. Žena, Bože, ti ti ne možeš da se nekako svog dečka. Reši mi svoj život privata. Ovo je privatan život, ne postoji, vi ste ovo potpisali da imamo pravo da vas komentarišemo. Sedi, Mićo, više! Sedi! Sedi! Bane, izvoli! Ovako... Tišina, Marijana! Moje mišljenje o Sari i o celoj toj situaciji, iskreno, ja se slažem dosta sa Mićom i mislim da je Sara i tekako iskalkulisana i mislim da mnoge stvari ovde koje radi, radi zarad njenog, da kažem, hajpa i zarad toga da se što bolje kotira u ovom realitiju. Isto tako, prisustvovao sam sinoć slučajno kad sam tražio Mikija da se pomirenje između Sara i Vojketa dešava u tunelu gde nemaju kamere koje ne može da se uhvati. Znači, to je automatski meni daje za pravo da ja su... Okej, meni to automatski daje za pravo... To automatski meni daje za pravo da sumnjam da vi nešto kombinujete i kalkulišete. Kao kombinujem kad ima bubica. Okej, znači ja nisam vidio da ste imali bubica. Možda jeste, možda niste, to ne znam. Ali sam vidio da nemaju kamere. To mi automatski daje za pravo da ja sumnjam da vi nešto kalkulišete, da se vi nešto dogovarate, da pravite možda fake svađe, da pravite možda sve to zarad vas. Ne, ja ne osuđujem, ja samo komentarišem i sumnjam. Od onikog imanja, mi dvoji su posle svađe šatro razgovarali u mix zoni gde nema kamera, hoće kod metak, ovako je pričali. Ne može to dupati kamera. Što znači da su veoma sumnjive naravno. To meni daj odmah da sumnjam zapravo, ne kažem da je to istina.
Pa kako psuješ? Kako psuješ? Ti si fina. Čekaj, Saška, samo pratite. Šta si ti rekla da sam ja fina? Za Boga! Fina devojka, vidi kako psuješ sada. Tu ne mogu da se svađaš. Čekaj, Boco, Boco! Boco, to je tvoj problem, Saška. Šta je ovo? Znači, kriješ se. Da, zato što ne želim da me ljudi bude ako plačem, ako napravim vane. Ne želiš, ne želiš. Ne želiš, ne želiš. Ne želiš, ne želiš. Ne želiš, ne želiš. Svi, ko je jašio? Ženo, ko je jašio? Jašili ste. Molim, Teodora, aj smiri se vama. Teodora, ja nemam nameru da se svađam sa ovom ženom. Da izdružiš se sa bacom koji najviše vređa. To te voli kad je kaži za prostitutku. Volite, živite, gospođo. Na svoju čerku se delite i svoju čerku vas pitavajte mene. Recite na miru, ja neću da... Najdružim sa bacom koji najviše pljuje Teodoru. Govori je sve i svašta ti kaži. Zašto je maca kriva? Zašto je maca kriva? Ja vas molim da vi mene ostavite na miru. Sad se osim, neću da te ostavim na miru. Neću da te ostavim. Neću da te ostavim zato što podržavaš macu koja je nosno... Kako te, jel te boli neistina? Jel te boli? Ne, jel te boli? Ne, sad ne boli te. A ne boli te kad ti je rekao da si prostitutka? Ne boli te, jel te boli ovo sada kad ti je Miča rekao? Ne. A ne? Ma neboj, pa nisam... Ti si rekla sada da se je možda prostitutka javno. Jesi rekla? Pa, to je on rekla. Da se neka maca pokajala, znaš što govorila? Pa šta? Pa ne, ona je to rekla. Pa ona je to rekla. Šveri za pjesmu, a ne seks. Ovo nije pjesma. Ovo nisam napadala, niti sam vas se pravdala. Što, viš kako zaboli na istine, jel da? Pa ne boli. Pa ne boli. Istina boli, ne istina ne boli. Ne boli. Ne boli. Stoti pute molim te, brate. Za šta su me sve ovde napadali, pa sam ja samo kulirala. Tako da... Kulirala sam. Kulirala sam. Pa šta je bilo na istina? Pismo bilo na istina. Gospodje, hoćete da me ostavite na miru? A, ba te ostavi na miru, što pismo je bilo neistina, pitam ja te. Evo, ja volim da znam, zato što je rečeno da je pismo Lunino. Je li istina za pismo ili nije? Evo, ja hoću da znam. Je li istina ili neistina? Istina. Pa to te pitaš. Istina je, druže. E, pa vidiš, kad je istina sada, to je tvoje pravljanje glupe i poliranje. Ali ja se ne pravim glupa, zašto se pravim ja sad glupa? Istina je, pevaš pesmu, istina je, druže, pisala si pismo oženjenu čoveku. Tvoja majka kaže da je Lunino pismo. Ja te pitam sad. I on je meni pisao pismo. Da li je istina ili je istina? Ako nije istina, normalno da kažemo devojka nije pisala pismo. I on je meni pisao pismo i šta ćemo sad? To nije tema suđenja. Tema suđenja je vojke stara ovde. Istina šta je ako? To je bitno. Razumeš? Ovde se Teodora drka celo vreme na Čazimovoj jahti. Proziva se, živiš sa drugarima. Ali gospođo, mene to pismo ne dotiče. Mene non stop ljudi... Mene non stop ljudi ustaju za to pismo i ja samo iskulim. Zašto se krije? Ko se krije? To ne volim sada, ali nisu međuljudski odnosi. Evo, sledeće put ću da stanem ovako na sto. Iz Vojketa ću da izvedem i zaigraćemo jedan lepi valcer dok se svađamo. Znači, krijem nešto. Da vi možete da gledate. E pa, kako kaži? Krijem nešto. Nećete da znate, krijem. A hvala Bogu, ne želim da ljudi gledaju moje probleme u mojoj vezi, moju vezu. A rastavljamo, ti trebaš, devojko, da si svesta gde si došla, alo? Ne ljudi, ne ljudi ovdje, da se ljudi napolje. Osva Saška, Bane je dobio reč. E, ovo je... Poštite sud, poštite mene, poštite produkciju, šta je ovo? E, e, Miljana, ovo je deseti put da ja ustajem da molim Gocu da ćuti, ona konstantno preko mene priča. Ja ništa ne mogu. Znači, automatski mogu sad i samo na žena ne pošla. Deset puta te molim, ja sam tražio reč. Ali ja sam tražio reč i dobio reč, ja sam da bi ti pričao. Ne razumem. Može ovo da se zove Goca Show. Kad je bilo suđenje za Anđela i Miljković, isto sam pričao, ti si konstantno preko mene pričala. Traži reč. A ja kad me ne... A zato što me ne poštoš, me reci ne poštoš, ti to je to. Ne reci me ne poštoš, okej. Okej, da znam da me ne poštoš. Tražio ti reći da pričaš ovo me. Pričaš isto samo puta kad ti pričaš uvek ili izađem napolje ili čutim ovo. Pa izađi ti ono pričati kako mene. Ne briga sarini masin odnos. Da li je pismo u vezi toga? Produkcija je poslala pismo, može da dobije reč samo onaj ko će o ovome da priča. Odnos Sare i Vojke, Vojke to ima tužba protiv Sare i zvoli Bane. Glas više nikome da nisam čula. Što se tiče veze Vojkita i Sare, ja tu ne mogu ništa da komentarišem. Moje mišljenje je da je tu Vojke malo izmanipulisan, da je on stvarno super momak i da ovaj, je i njemu malo dobrodošlo to u reality i u sve, ali isto tako mislim, isto tako
Čomi, isto tako mislim da je Sara ozbiljan manipulator i da ona...